Jedna važna tema, jedna važna priča za niške vinogradare. Bez obzira na godine koje su odnele hektare i hektare pod vinogradima u Niškom vinogorju, pritom mislim na Sićevačko, Malčansko i Matevačko vinogorje, bez obzira na te godine, ovo je ipak ostao vinogradarski kraj. I zahvaljujući dobrim vinogradarima i zahvaljujući vinogradima koji su možda promenili oblik i formu, ali zahvaljujući Centru za vinarstvo i vinogradarstvo. I došlo je vreme da registrujemo šta imamo i sa čim raspolažemo. Razgovarat ću sa Milošem Ristićem, koji je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I o radu Centra za vinarstvo i vinogradarstvo, koji je uprkos izazovima vremena opstao kao značajna naučna, jel tako, istraživačka Naravno. Institucija. Govorit ćemo i o aktuelnostima u našim niškim vinogradima. Govorit ćemo i o našim srpskim sortama vinove loze, ali na početku bih krenuo upravo u upisu registar. Jako je važno za svaku državu da ima registar svojih vinograda, Naravno. Da zna sa kakvim potencijalom vinogradarskim raspolažemo. I to je važna vest za sve vinogradare. Pa ovako, upis u vinogradarski registar je krenuo 2012. godine kao zakonska obaveza za sve vinogradare koji imaju vinograd veći od 10 ari, a važe i za one manje od 10 ari koji hoće ikada da prodaju grožđe iz njega. Ili da se malo ozbiljnije bave vinarstvom u svojoj režiji. Tako da bih pozvao sve vinogradare s teritorije grada Niša, mada mi radimo regionalno za celu Srbiju, republički za celu Srbiju radimo upis u vinogradarski registar, da se prijave. Upis je apsolutno besplatan, nikakve obaveze ne stvaraju što se tiče financija. Jedina obaveza je da se čujemo svake godine da vidimo da li su nekome prodali grožđe ili nisu prodali grožđe, a to je iz razloga, sećate se 90-ih, 2000-ih, kad dođe velika firma i kaže pravim domaće vino, a kupi grožđe iz Makedonije ili kupi vino iz Makedonije, što je još gora varijanta, i od njega pravi srpsko vino. I tako je propala ceo vinogradarski sektor, jer je uvozno vino bilo jako jeftinije od domaćeg vina. E da se baš to ne bi dešavalo, da bi imali sled od vinograda do čaše, postoji vinogradarski registar. Pa Pera iz Matejevca, ako proda nekome svoje grožđe, ne može da proda 50 tona kabernea ako ima hektar kabernea. Može prodati 5, 10, 15 tona kabernea. I cela poenta je samo kontrola toka vina i bukvalno da se zna iz kog vinograda je koje vino nastalo. Naročito kada reč o vinima, to svaka ozbiljna država radi, to nije nepoznanica. Naravno. I to je ono što je važilo za duvan, recimo, da se zna tačno koliko ko dobija strukova put duvana. Ja mislim da je oduvek važilo, da je oduvek bila priča i za vinovu lozu. Vinova loza u Evropi i maslene u Evropi su pod obaveznom registracijom. Da, Francuska, da ne govorim, Španija, Portugalija, Italija. Mi naravno nemamo maslene, ali zato vinovu lozu imamo. Nažalost, jug Srbije, moja procena je nekada preko 2/3 vinograda nije upisano u vinogradski registar. U Šumadiji je procena da nekih 80% vinograda je upisano u vinogradski registar. Zašto? Ja mislim da generalno ne postoji otpor prema nečemu što je zakonska obaveza, što može da koristi. Ja često kažem kad me ljudi pitaju, ali ja to moram. Ja kažem, ne morate. Možete da vozite neregistrovan auto, to nije problem. Ali onog momenta kad vas neko uhvati da vozite neregistrovan auto, onda ste u problemu. Za sada ne postoje zakonske kazne, međutim usvaja se novi zakon o vinu i koliko sam ja upućen, član sam radne grupe, da će biti i finansijskih kazni za ljude koji nisu upisali vinograd, jer to je ipak zakonska obaveza. Da, Miluše, problem je nepoverenje. Problem je i drugi. Ne samo kada je reč o vinove, generalno nepoverenje građana prema državi, državne institucije, koje je izigrano u minulom periodu. Mi moramo da činimo sve da vratimo poverenje. Ja duboko verujem, ja znam da ste apsolutno u pravu kada kažete da mora da postoji registar, da nas je skupo koštalo neko mešetaranje iz prošlosti. Mi smo do ovde došli baš zbog toga što se nije znalo šta se prodaje, šta se kupuje, gde šta ide, i uvek je bio bitan samo profit. Domaći seljak nikom nije bio bitan,
A u principu, što je seljak siromašniji, njime se lakše upravlja. Tako da je to cela poenta priče. Jedna stvar je osnovna. Upravo si, poverenje je izgubljeno, ali poverenje je izgubljeno u celoj Srbiji. Ne samo u jugu, ali je... Ex Jugoslaviji možemo čak da kažemo. Ali je problem ovde kod nas konkretan. Svuda, znači vi u Malom Aleksandrovcu imate 60-70 vinarija. Ljudi prodaju grožđe, ljudi prave vino. Ovde nemate vi na teritoriji od Ražnja do Vranja. Nema desetak vinarija. Znači, računajući Toplicu i Svrljig, vi nemate... Desetak vinarija. Znači, Niš, na prstima jedne ruke se mogu prebrojati vinari. Dobro, male vinarije, mali podrum i to nije to. Neregistrovani. Znači, džaba vi imate proizvodnju na crno. To nije rešenje. Znači, nije nikakav problem da vi stavite, otvorite firmu. Ja znam puno ljudi u Župskom Aleksandrovcu, puno ljudi po Šumadiji koji žive od toga. Fruška Gora, Šumadija, Župa, Trstenički kraj. Ljudi rade, žive od vinogradarstva. Ali, nažalost... Da li su i drugi krajevi, Miloše, platili tako visoku cenu? Što ovo čemu smo pričali, što fitoplazme? Pa Župa je platila najveću cenu fitoplazme. Župa? Da, Župski Aleksandrovac je platio ogromnu cenu fitoplazme. Oni su 3 godine pre nas krenuli u priču sa revitalizacijom vinograda i sa kompletnom eradikacijom područja. Nažalost, ja kažem, to su mi mnogi pričali gore po Beogradu, kada vemo da će biti upisan kao čovjek koji je više vinograda iskrčio nego zasadio, jer ja kako sam krenuo da radim, prvi problem s kojim sam najviše bio problem fitoplazme, sećaš se toga, milion puta smo pravili emisije i svašta nešto o fitoplazmi. Fitoplazma je jenjava. Fitoplazma je bolest koja se jako lako kontroliše i jako lako stavlja pod kontrolu, pod uslovom da postoji kultura polja. Najgora stvar je što niko zapušten vinograd ne krči. Znači, ljudi se odseljavaju, sela nam ostaju pusta. Koga briga za 5, 10, 15 stari vinograda koji će ostati u parluku? I to je najveći problem. Najveći problem, znači? Nema ljudi. Znači, da je svaki vinograd obrađen, nikom nije u interesu da ima bolesne biljke. Izvor zaraze prave vinogradi koji su zapušteni. Vi nigde po Srbiji nemate da nađete dobro vinogradarsko zemljište koje leži u parlogu. Toga nema. Znači, to se kupuje, prodaje, sadi, krči. Kod nas je sve zapušteno. Imamo neke svetle tačke u čitavoj priči. Ona svetla i najsvetlija tačka Centra za vinarstvo i vinogradarstvo su brojne sorte vinove loze. Izdvajamo dve, Luciju i Medijanu. Dve sorte koje su nastale u Centru za vinarstvo i vinogradarstvo zahvaljujući timu koji je predvodio profesor doktor Dragoljub Zirojević. I šta meni priča jedan Miloše vinogradar iz Matevca, Milojević, Slaviša Milojević, Japanac, kaže, nasledio je od oca sortu Medijana na koliko, 40 hektara, ne znam, 80. 40 tari. Da, i kaže, kad se desila fitoplazma, ja ga pitam, kako si uspeo da sačuvaš Medijanu, staru nišku sortu, nastalu, kaže, pa vidim ja uništila fitoplazma, sve okolo, plovdinu, sve druge sorte, jedina ostala, kaže, niška Medijana. Kaže, eto, dan danas i zahvaljujući njemu i vinarija Malča, je dobila lozne kalemove i kreće u tu sortu. Ajmo da pričamo o tim sortama. Neke su otporne, eto, igrom slučaja, te dve vaše sorte su bila otporne. Lucija i Medijana su prve interspecies sorte koje su stvorene u Srbiji. Posle toga Institut u Karlovcima isto radio na stvaranju tih sorti. Profesor Zirojević je tvorac tih sorti i jedna od stvari koja je jako bitna da Centar za vinogradarstvo i vinarstvo postoji od 1953. godine. Tako da nam je sad i godišnjica 60 godina postojanja. Ljubilej... Da, gledamo... Ovo je Sićevački, atar. Što se kažu, Srpska Sicilija. Da, mora da ti ispravim, malo pre si rekao Sićevačko vinogorje. Sada su Sićevačko...
i Mateočko vinogorje spojeno i to je sad Čegarsko vinogorje. Čegarske, da, Čegarsko vinogorje zbog lakše manipulacije s grožđem, jer je problem da vrhunska vina mogu da se prave samo u okviru vinogorja, da bude i vinograd i vinarija na teritoriji vinogorja. I onda bi bilo problem da bukvalno pola Malče, pošto je granica bila Malčanski put za Svrljig, onda bi pola pripadalo jednom, pola drugom, ako ti je vinograd s leve, a vinarija s desne strane, ti nemaš pravo na vrhunsko. Odlično, onda je Čegarsko vinogorje. Sad je Čegarsko vinogorje. Kako je, to je bila zdrava godina, mislim 2021. Ovo je Cabernet Sauvignon. E tako, čisto da gledalci znaju. Da se vratimo na priču i uspeli su da preživi i Lucija i Medijana. To je interesantno. Naravno, pa borimo se, preživljavamo svi mi. Moram da kažem, Centar za vinarstvo i vinogradarstvo preživio zahvaljujući entuzijazmu i gospodine Ristića i gospođe Vidanović i vrednih saradnika. Veliki naravno, entuzijazam. Ima tu dosta najkaž, ljudi koji, dosta ljudi koje, možda, koji ja ne su znam. Radili po par meseci besplatno, čak i po par godina besplatno za Centar. I koji dalje pomažemo Centar i radimo stvarno, jer to je institucija jedina takva u Srbiji. Znači, jedina neprofitna državna organizacija koja se bavi isključivo vinogradarstvom i vinarstvom, to smo mi. I dobro, nekada neke ranije generacije su radile na Luci i Medijani, a pre par godina čuli smo, ja nisam do tada čuo, priznajem, čuo sam za začinjak, čuo sam za čuvena vina sa Rajca i to autohtoni začinjak koji se stavlja u game, pa vino bude potpuno drugačije. O svemu, ali za Bagrenu nisam čuo. Ali smo gledali seriju Tajna vina Lozni, čuli smo za čuvenu Bagrenu, onda sam ja pročitao i vidio da postoji Bagrena, a naš Centar za vinarstvo i vinogradarstvo se bavi Bagrenom, kako sam čuo, to je istina. Centar za vinarstvo i vinogradarstvo ima zadnjih 10 godina cilj očuvanja autohtonih sorti. Jer autohtone sorte su ono što je naše. I nikad neće ni jedan stranac doći da pije francuski Cabernet u Srbiji, nego hoće da proba Prokupac, Plovdinu, Bagrenu, Začinak, šta god, ali što ne može da proba nigde drugde. Tako da mi radimo na klonskoj selekciji i Prokupca, i Smederevke, i Vranca, između ostalog i Bagrena. Trenutno nam je aktualan projekat, završavamo ga, odnosno veliku konvenciju u Negotinu imamo 21. 22. i 23. maja, gde smo radili istraživanja na Bagreni, mikrovinifikacije, kompletne podatke obradili, kompletnu ampelografiju Bagrene, pošto moram da kažem da je jako bilo teško, jer nigde u literaturi nemate bukvalno ništa o Bagreni. Čak je najizdašnija knjiga o Bagreni bila profesora Zirojevića, koji je tu, odnosno knjiga, deo knjige, nekih 10 strana o Bagreni, njegovih istraživanja. Tako da je to sve bilo jako lepo, jako teško i jako interesantno. Kažem, 21. 22. 23. maja završavamo tu priču, objavljujemo rezultate. Čisto da kažem, Bela Tamjanika. Čisto da se zna. Nastavite. Objavljamo rezultate. Jako su interesantni rezultati. Čak razmišljamo o tome i da krenemo sa izdvajanjem nekih klonova potencijalnih. Ima tu svačega jako, jako dobrih klonova može da se izvuče iz cele priče. Tako da ćemo nastaviti i dalje, jako je završen projekat na radu Bagrene. Naravno, Prokupac Tamjaniku, Plovdinu, nastavljamo dalje da radimo. Rađena su i genetička ispitivanja, dokazano da je stvarno Bagrena u pitanju. Tako da smo zaokružili priču uz nekih 50-ak mikrovinifikacija koje smo uradili. Imamo kompletnu priču i sliku o Bagreni i to će biti prezentacija i naše knjige o Bagreni. Tako da je jako interesantno. Ko je najstarija naša sorta? Pa, Prokupac ili? Prokupac. Za sad poznato najstarija naša sorta. I nažalost, da li je moguće? Pazi, Riko, nažalost, taj Prokupac je toliko zloupotrebljavan, toliko gažen, da to nije bukvalno normalno. Mi smo radili na Prokupcu. Radimo na svim autohtonim sortama. Izdvojili klonove. Mi, nažalost, u Srbiji imamo par klonova
Ti kao vinogradar, ako želiš da kupiš prokupac, sertifikovanu sadnicu prokupaca. A kad kažemo klon, da to kupi... je genetski materijal? Ne, to je jedna biljka koja biljka. Se ističe od svih ostalih. I koja je rodonačelnik, recimo. Da, mi nju uzimamo, testiramo na sve viruse, na sve moguće, izdvajamo u zaštićen prostor, uzimamo reznice s nje, kalemimo i onda bukvalno sve reznice, koje, kad kupiš 1000 biljaka, one sve potiču od te jedne. I imaju isti kvalitet kao ta jedna biljka. Da. Sad ti ako želiš da kupiš prokupac u Srbiji, ti nećeš moći da kupiš sertifikovani sadni materijal, nego mora da ga uvezeš iz Italije. Kod nas niko nikad. Svi mi radimo na genetici prokupca. Niko to nije završio. Zato što ono što pričamo malo pre, poverenje država, oni finansiraju 2-3 godine i onda ono jednostavno ko više nema para za to, doviđenje. Mi već četvrtu godinu, pošto 2 godine bila je plaćena od države, 3. ili 4. godinu radimo od svojih para, ne mislim od para centra, nego od naših ličnih para na selekciji prokupca, jer nemamo finansiranje za to. I uvek se vrtimo oko te iste priče. Zašto je bolja situacija? Evo, ja sam u ona srećna vremena kada sam putovao, imao prilike da vidim i vinariju u Sremskim Karlovcima koja radi u sklopu Poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada. I na toj vinariji imao sam prilike da vidim upravo klonove, da su nam govorili vodiči, upravo od ovoga što vidite, od ove vinove loze potekli su svi vinogradi u Sremskim Karlovcima i naš autohtone sorte. Naravno. I koliko sam vidio i te kako se vodi računa o... Pa vodi se računa i su s fakultet. A to je naš. Iza njih stoji fakultet, iza njih su sigurne finansijske sredstva. I niko od njih ne radi u Karlovcima... Oni su svi profesori na fakultetu, a ovo im je dodatni izvor prihoda ili dodatni način da rade radove ili nešto. Kod nas, nažalost, Centar za vinogradstvo nema drugi izvor prihoda sem projektnog finansiranja. Ono što uradimo, odatle se finansiramo, tako preživljavamo. Pa nije lako to. I nije... Nije lako uopšte, ali... Ali znajući vašu ljubav prema vinarstvu... Vinogradarstvo je nešto i vinarstvo što nas ispunjava, tako da radimo dalje. Je li opstala Frankovka na vašem imanju? Nažalost, mi više vinograd u Cevinu nemamo, pošto je to onim izgradnjom Cumtobela sve pokrčeno, uzimano, vraćano, tako da sad planiramo nekih 8 hektara da podignemo. Izriglovana je zemlja, sređeno je sve. Trenutno se odmara zemlja posle dugogodišnjeg vinograda, pošto je taj vinograd još 50. godina sađen kod nas u centru. Kažem, sve je sređeno, čekamo samo da nekim čudom nađem novac da posadimo novi vinograd. Pa to je jako lepo da imate ambicije, 8 hektara. Pa to je zemlja koja je ostala centru, 8 hektara. I mislim da je to sasvim dobro za jedan dobar kolekcioni zasad. Može i ogledni, onako se kaže. Pa, pazi, ogledni zasad je nešto što radiš ogleda. Kolekcioni zasad je gde bukvalno imaš, kao što smo i imali, 150-200 sorti na par hektara. To sam vidio na ovom imanju u Karlovci. Pa da, to je bilo, bile su 3 kolekcije, Poljoprivredni fakultet Niš, Poljoprivredni fakultet Beograd, Poljoprivredni fakultet Novi Sad i Centar za vinogradstvo imao kolekciju Srbije. Kako, evo na kraju razgovora, Miloše, kako vidiš budućnost niškog vinogradarstva? Eto, imamo vinariju Malča, imamo još, ajde kažemo, 10 malih vinarija. Zadnjih 10 godina je malo se krenulo s tim. Imamo male vinarije koje su, do duše, još u malom broju. Ali se nešto dešava, posađeni su u zadnjih par godina, je posađeno 10-15 hektara pod vinogradima. I to su sve moderni zasadi. I imamo ono što je ostalo, ono što je upisano kod nas, to je 2/3 modernih zasada vinograda koji su dobri. Kažem ponovno, problem je u tome što ima dosta ljudi koji nisu upisani, a pazite, ti ljudi koji nisu upisani, njih ne vidi sistem. Oni nemaju pravo na subvencije, ni na bilo šta, mada to kad kažem nemaju pravo na subvencije, oni kažu pa da, zadnjih 10 godina nije bilo subvencija. Što je opet tačno i opet se vraćamo poverenje prema državi i nemanja strategije za vinogradarstvo. Bilo je nekih godina kada je bilo subvencija za sadnju novih vinograda.
Bilo je do pred 3 godine, je bilo svake godine subvencije sadnje vinograda, do duše iz godine u godinu sve manje i manje, jer kako je krenulo subvencije, onda su bile ogromne, tad su svi sadili svake godine sve manje i manje, ali do prethodnih 3 godine je bilo subvencije, zadnjih 3 godine nema subvencija, iskreno ne znam razlog, najave imamo da će subvencije da se radi na promeni sistema subvencija i da će biti opet velike subvencije, ali o tom potom. Kad budemo videli. Da... Samo jedno kratko pitanje za kraj. Odgovor. Evo, krenula je vinova loza, evo, već su pojavili listići, već onako, nije vreme još za tretiranje ili jeste? Pa pazi, sad je osnovna stvar za tretiranje vinograda. Znači sad? Znači, u startu mora da se suzbije pepelnica, koja, ko sad ne prska, on će imati problem kasnije, ali kasnije neće moći zaštiti. Znači, sad ja ne mogu na dole, znači, pepelnica je sad najveći problem. To se, prvo tretiranje se radi kada su starije veličine od 4 do 6 cm. Samo za pepelnicu, može da se sačeka da lastari budu 10 cm, to je dan, dva razlike, to je već sad. Pepelnica plamenjača, sumpor se isto dodaje i protiv grinja. Znači, to su te tri stvari koje su akutni problem sad. I ko sad ne bude sprečio dalje širenje pepelnice, sad se ništa ne vidi u vinogradu šteta od pepelnice, ona se vidi tek kad bude kasno i kad više ne možemo ništa da radimo. To je onako, kao kada pričamo, koristimo bakarne preparate i na jesen, novembra i februara i prskajmo voće, još da su takozvane mišije uši, a kad zakovrđa list, kada se desi monilije, e onda je kasno. E, to je ono što smo preskočili i što smo ispustili. Ovo je najbitnije prskanje sad protiv suzbijanja pepelnice. Prva dva prskanja su najbitnije. Hvala ti, Miloš. Imao sam volju, napravio sam dve priče o sadnji, napravi Jovići u Vinari Malčan spektakl na Planinskom vinogradu, sadnju Medijane i Lucije. I tu priču i vađenje vino iz amfore, ali to ćemo sa gledocim nekom drugom prilikom jer je vreme isteklo. Hvala na gostovanju i češće da se vidimo malo.